krmačetina. Ovo je moj brat Jole retard. Ovo je mama krmačetina. A ovo je otac krmak. Svi smo krmače. Danas je današnji dan i ovčurini je bilo dosadno pa je otišla da bleji sa Juku. Zdravo ovčurince. Me, gdje s krmačice? Njih dvije su nerazdvojna govna. Joj, znade šta mi se polan desilo? Joj, meni se javio onaj slatki Mićo, a ja ga uzela pa blokirala. Ja, paz, men se I znaš kako je sam gaće i haljetak išla kup? Ovako tufnice pa plave i on... Šta je sadi? A da malo začepiš labrnju, samo ti, bla, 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 bla. Na dupe progovorila, bla, bla, bla. Mama, mamce, mene ovčurna hoće da začepi. Pa idite, začepljavajte se, skini mi se s kurca. S kurca. Tako je, skin mi se pizdo, skin nam se s kurca. A sad šutiš ko fuksa. Reci mala, gdje je ba zapilo? Pričaš sa mnom isto kao da sam idiot, glupačo. Pa da me razumiš. Začepi rundava. Idiote. Što si prdara? Idiote. Znaš, jeb se. I u mom prisustvu mi se više nemoj obraćat. Zdravo, ovco, gura ti se Joko. Ne, gdje si prugasta. I danas razvaljena. Razvalim ti matir. U novoj sam prada haljetku. Šta mi ti tako mlatiš kod te pilčina? Jest, što se vala Joko ponašaš ko idiot. Naduvajte ga se, znači obje. Pa što ja da ga duvam? Ovo ovdje rundava fuksetna mi je rekla da sam idiot, sve joj glupo jebem. Šta se razbijela ko tableta? Dobćeš log. Mrš, pun mi vas više kurac. Više se ne družimo. Evo baš od sade. Zdravo, bagro. Oće li? Gdje si Mrkson? Što je Jokica ko popšana? Krme nam je pravo ljutkasto. Ko će grozdova? Da se zagrcnem. Podavimo se. Joj, tačno to šamarla. A znaš, to je onda nasilje nad životinjama. Ja gledaj vašara. Zdravo, tuflanja. A što nam se Joka tako upicila? Ma joj, neće bolan kao s nama da se druži. Što? Možda zato što je jedan krmeći idiot. Alo, crkotno, zavrnču ti njušku. Osim toga, ovo si ti kad idemo šetati. Gledaj me, ja sam rundava fuksetina. Šta si to rekla, štam šruk? Rekla sam ti ovo. Ti si zaludan okot, ha, hu. Pa stvarno si opajdara. Pa nekako ste obje, kako vidim. A mogla bi se znadeš nekad i podaprat. Pa meni je nedjeljom dovoljno. Ja, ali okolini znaš nije. Pa iskreno obje tuknete. A ko je tebe šta bogat pitu? Zaboravio sam popit lijekove. Ajmo jebavat moju mater. Matere, došli smo te jebavat. I psihički izluđivat. A ja stvarno ne znam zašto nosam ovu loptu, jebala me ona. A ja sam se upišao. O jebe, šta sam ja Bogu skrivila? Pa me ovako kažnjava. A pa što se parla ko klinca? Sada trpi? Dok izbrojim do 3 da ste utihnuli ko jaganci. 1, 2... Čekaj, gospoda, da spustim loptu. Moraš sad. 1, 2, 3... 4. Čut? Hello! U svincu sam! A ja te taman mislio safatat. Živ, ti men bio kak ćeš kad se govna natakarla. Kako vas bola nije sramota? Boomer pa se fataju. Glupačo. Joku su osramotili njeni roditelji. Za kurca. Sad cijeli komšiluk zna da se prasite. Pa šta ima veze, dobro o tom pričat, 21. vijek, jel tako? U stvari, zajebo sam se, zaboravi, ovo nije dobro. Tako je. Ja sam za da mi sad promijenimo temu. A ja sam za to da ti razvalim pizdu. Pa nećeš, nego ću ja tebi raspadnuta bičarko. Ajde, rumena izlaško, božja greška. Ho, kao da ste prgava govna. A mi to i jesmo. Zato se i volimo baš volku. I tako su obje cijeli dan otvarale žvalje, a ništa pametno nisu rekle. I na kraju su svi popucali kao kokice. Budi Bog s nama.